Cijelo večer. Ti pravi budalu od sebe. Milane, danas sam otprilike... Ajde, budi iskren, kako ti mišljenje imaš o Banetu Čolaku? Odlično. Pa kako? Ovo iskreno kažem, ja nisam ironičan. Ti si htio da praviš YouTube kanal sa njim, evo samo sekund, da pričaš o njemu. Ovo neka je, brate, ako može napravi nešto na konto mene, ja se ne želim. Milane, imam lepo mišljenje o Banetu u ovoj sezoni. U prethodima nema, smatram da je degeneri kakvog nije bilo. Ali u ovoj sezoni, iako je ovo zaista ono, ovo želi spremeniti, ja to podržavam i na pravom je putu. A kad bi pričao o Banetu iz prethodnih sezona, tu, ej, nao, pa dobro, možemo o svima nama pričati pre. Razumeš? Pričamo sad. Ja pričam sad, svaka čast. Znaš, ali ono ranije znamo Janjuče, šta je bilo. Pa evo, objasnit ću situaciju. Primetio da ga zovem Bane. Redko kad sam, možda sam dva puta rekao plekani, jel tako? Tu to njemu ne smeta. Po meni to i ne smeta. Pa šta kad napravi idu celo letalo? Čelu, od udesa. Ja, Milane, kad bi ovaj... Ne smeta mi majke. Komentarisao o Baneta, danas sam ga malo iskomentarisao i kako mišljenje imamo o njemu, ja sam rekao, znači njegove stvari, one kad je ono bilo, što kaže Miki, bilo je smiješno i svi smo se na taj račun neki smo ovaj komentarisali to kao što i on dana. Ali kad ja sad, evo, koliko je nas bilo ovdje u realitiju, bili smo sa, ja sam bio sa možda 300 učesnika u realitiju. Ja kažem iskreno, Bane je dobra osoba, evo, veruj mi. Dobar čovek. Nije, ali stvarno tako misli. Pusti ti ja kad sam ironičan te priče, kad se ja zajebavam sa njim i to. Pa i to kad je radio, radio sam u sebi. Okej, ali nije nama ništa radio. Nikome, nama nije radio, bio je, aj, bilo je i zanimljivo za reality, kako god okreš. Jeste bilo zanimljivo. Ali ja sada kažem, e, Bane, loš čovek ili ne. Ja znam u par situacija na polju i kad smo izašli, kakav je on bio. To ne može, on odlično isto zna da tad kad smo zajedno, to nije bila ironija kad smo se, na primjer, nekad sreli. To stvarno nije bila ironija. Aj sad, kad bi mi sad ovdje u realityu svi koji bi ušli, e, nisi mi zaboravio, pa ne bi niko ni sa kim pričao. Dobro, ali kad čim uđete u svađu, vidi se da niste zaboravili. Kad smo mi ušli u svađu? Ne. A generalno? Generalno. Okej, pa nije, ali... Vidio si ti car, čuda, ja to nisam znao uopšte. Da, ali to je bila jedna situacija specifična. Kad smo se ja imao posađali, to svi pamte kad je Pane skočio na mene. To je bilo, jednoše, samo izvini, Milan Seko. Samo ti priču. To je bila zadruga jedan, mi smo, baš sam gledao taj klip skoro. Igrali smo igru istine i tebi su nešto spominjali. Čerku, ne znam, i ti si skočio tu i ja sam rekao, pa ja imam reč, ovo mi smo se tu kao pogledali. Kad pogledaš za 30 meseci, ja imam provedenih jedna svađa. Da. Ja mislim da je to jedna svađa. I nije bilo ni psovki, ni uvreda, ničega. Šta? Kad je ovo realitiv, kad sam čolak najnormalniji, sunce ti jebe. A to nas brine. To je problem. To nas brine. To je, kakvi su drugi jebote, lebac. Ljudi, da ja moram da ulazim. Evo, nastavit ću, Milane. To je bila jedna svađa koju smo ja i on imali za 30 meseci. Ja svaki put kad bi bio vođa, ja bi njemu dao veliki budžet, ko što sam mu i svaki put i dao i kad sam bio vođa. Istina. Nisam ga uopšte odvajao tih. To što sam ja bio ironičan kad su bili on i Ivana u toj nekoj, ovaj, da Bog da ja u takvoj bio vezi svaki put ko što su oni bili, a ne u što, ko što sam bio, ja se jesam sprdo. Ja ne mogu da sad lažem, ali nisam nikad vrijeđao vas, ni jednog trenutka, nisam ovaj... Niste mene shvatio. Vi ste bili u četvrtoj sezoni i vi ste komentarisali na radio ti, car, isključivo mene, ne Ivan. Ali šta, šta? I smevao me. A šta je bilo konkretno? Pa bilo je kao... O, Janjuš, pa i sad... smevao si ga kao osobu uvek. Da, baš me tad... Pa za te postup... Čola, kao neka a jeste, prdnja. Zato što je tad pravio, to je bilo tad aktuelno, Milan, ja sam to i na story stavio, jer bilo... Ne, u četvrtoj sezoni vodili ste radio i... Ne mogu da setim, Boga mi, reci. Sad ću ti reći, Kristijan je bio gost kod vas i on je to pričao, tu priču, kako sam na njemu skočio na auto i to sve. E, to je smiješno bilo. I onda je car rekao, voleo bi da sretnem tu osobu, da mu lupim šamar, tako nešto. Ja to nisam. A ti si isto tu nešto dodavao, je li tako bilo, Milane? Jeste. A ti si nešto tu dodavao i onako si ono tvoje na foru i ja iskreno, opet danas ponavljam, rekao sam 3-4 puta, od ljudi koje ne poznajem i koji komentarišu mene u reality imaju pravo. To su mi slični kao oni što mi pišu na Instagramu kao da Bog na crkvi. E, pa to nije zabrinjavajuće. Ali od ljudi koje poznajem kao što si ti, s tvoje strane mi je bilo malo krivo. Zato što nije bila šala, nego je bilo nešto što je mene uvredilo. Sada se setim tačno
šta si rekao, ne mogu, ali je bilo nešto što je mene lično vredilo, ja se poznajemo i dobro. Čim si se ti oglasio odmah tada? Da, da, i meni je to bilo jako krivo sa Janjuševe strane, ali nisam to očekivao, eto. Ja mada nisam tad vjerovao da si ti iskočio to, Kristijanu, i to je, ja, mi smo tad vodili radio i te priče, znaš i sam. Milane, si vidio sliku koju sam izbacio, kako, da, nisam skakao nikome na auto i ostalo to. Eto, neću Milane puno da dužim, ima drugi, samo mi je, kako je podijelio budžet, rekao je, u suštini, Milane, kako dijelimo ti budžete ovdje, on je fenomenalno podijelio budžete i dao obrazloženje. I obrazloženje svakome. Jeste, stvarno, ne možeš ti sad, kao neki dekan nekog fakulteta, pa on to Subotić stavio i eto, hvala. Rekao sam ti druga, međutim, on mi je upalo nešto, znaš, morate nekad i mene da shvatite, kad mi se namesti, kad neko nekog pomene, onda ja dam prednost tom nekom. Ne može baš uvijek po redosled, nije kao kod doktora, i kod doktora ima protekcija. Ako pre svega... Koda flašu viskija, on je prvi. Pre svega, dobroveće svima vama i dobroveće svim dragim gledocima. Što se tiče Bane, ja moram da priznam da sam se ja itekako iznenadila. Nisam za mene on dosta sazreo i iskreno mislim da je ovo prvi put da je ljudima sad manje više, svako to može tumačiti kako hoće, ali saso sve u lice što misli, što se tiče njegovog odnosa sa Janjušom i sa tim nekim zadrugarima. I sreće u četvrte sezone, ja u te odnose iskreno nisam upućena. Ja sam bila sa Banetom u drugoj sezoni, mi smo se i svađali zbog njegovih bivših devojaka, i haos je bio i miril i sve ostalo, ali iskreno zaista me iznenadio i sviđa mi se to što je jako bio rečit. Ja sam dobila veliki budžet, nije mi teško. Bane, uvijek rečit bio. Pa nije bio ovako rečit. Nikad, sad je bio baš onako direktno. Znaš šta, nije dugo pričao, nije on bio prošlu sezonu. Pa nakupilo se reči, pa jeste. Želeo, pa sada ne znam zaista, ali ja sam se zaista pozitivno iznenadila što se tiče Baneta i voljela bi ovako da ostane. I svidalo mi se to što je svakom i koji njemu krenuo da vrati, uspio da se suprotstavi i da mu saspe u lice što misli. A znaš šta se meni sviđa? Meni se sviđa što, zinu što te prekidala, to si mislila verovatno. I da nisi, jesi. Zato što je Bane za stolom, ovako kad ga pratiš, uvijek sede tu on, Evena, Tanja, Zverka, Beli. Nikad ne znaš da on prati. Vidiš li da danas se on je pokazao da on sve prati šta se dešava? Naravno, kao i svi mi. Razumeš? Tako treba valjda. Da. Pa ne, ali ne izgleda to tako. Pa dobro, možda da. Zašto je rekao da prati svaki korak Isku? Da. Kako se ponaša prema drugima? Zato što sam primetio kod njega to, baš što je Miki rekao. I možda mi je Miki rekao to prvi, pa sam ja rekao, o, nije tako. Rekao, ajde da vidim da li je stvarno tako. Onda sam ga malo ovako sa strane pratio i vidio sam te neke stvari koje mi zasmetale. Onda sam čuo da je prodao cigare, pa došao posle 15 minuta kao, šalio sam se, ovo to mi je jako loše. Znaš i sam da sam najveće sukob ovdje imao sa ženom koja je prodavala cigarete i koja je naplaćivala da je zapali cigaru. Saška Karan gazi tako voda. Je, Saška, gospođa Karan. Tako da najveće sukobe u istoriji sam imao sa njom, to najviše mrzim i ja sam neko ko... Se sećaš? Sećam se, ali Sandra je bio... Zaboravila je Sandra sve to. Bili su pod lošim uticajem. A što se tiče ovoga, Milane... To je David nagovorio. Čekajte samo, čekaj, neki sekund. Ja sam neko ko ovdje u realityu, to mogu neki ljudi, ja potvrde, kad im nešto dam, dam. Ili kad ne mogu da im dam, kažem nemam, ne dam, treba mi i tako to. Nikad nikome ništa nisam dao i posle došao i rekao, ej, aj dođi da mi vratiš i ostalo. Tako da to prodavanje stvari i to je meni jako loše. Ja moram samo da se zahvalim Banetu što je već dve nedelje sponzor za moju frizuru. Sve devojke koje su htjele na frizuru dobile su novac, ne treba nikada vratiti. Hvala vam puno, to bi bilo to od mene. Okay. Znači, u suštini, Isko, izvoli, možeš da dođeš, Isko, da te čujem. Što nisi lego ovim ljudima? Evo Miki u njemu, nisi... Pa nisam njima dvojice ostale, pitajte sve za svoj. A što, šta misliš, šta je razlog? Ne, ja nisam rekao da si ti loš, jer nešto nekako... Ne, ja sam rekao nisi lego. Nije mi lego nekako, ali to ne znači da ti možda ćeš mi leći. Ne znači da si ti loš dečko ili nešto. Ni s tobom, ni sa Banetom tu kuvinji, prvenstveno. Ako nešto radimo, zajedno progovorimo, popričamo, ali tu... Meni nije lego kad je isprskom iz čista bira ovog... I to isto, Đoleta. Aha. Kad si zaštitnik, znaš kako, Jisko, kad si zaštitnik žena, kad ja budem nekoj rekao nešto opsovo, rekao je svašta, isto moraš mene da poprskaš. Moraš Miću, moraš Mensura, moraš Cara. Pola zadruge. Ti uvredi ženu, ti isprskaš i ja poštujem. Ne možeš da isprskaš Đoleta što vređa žene, a da ne isprskaš Miću, mene, Cara, Mensura ili nešto. Daj primjer. Ja sam Đoleta isprskao zato što je toku dana plakao tamo na krevetu, ja sam došao zagrlio ga zbog svoje mame. Onda na večer govori,
Mama, si iđe s neba, to je ta pari. Ja ne znam što tebe volim. A dobro, bro, to je... Pari. A dobro, ja sam mislio da mu drugu da si ga prskao. Totalno razumijem. Ali mi šta mamu? Nije majka, ne ima ruša. Subro, nije vaša majka u pitanju. Nije, ali jedno, brati, kad ne bih... Ne, to je... 15, brati. Moram, Milano. Milano, znaš šta je glavni problem u svakom realityu, izvinite. Viktorija ispričala svoju tužnu priču. I sad mi svi kao smo, jao, Viktorija, jao. Pa ovaj kao, jao, sram te bilo. A ovamo sakrivamo lebač iza kreveta, krademo, jedni od drugih. Pa valjda je osnovno... Pola bare tog rođendana iza kreveta. Pa valjda je osnovno sve šancijske stvari. Da podelimo, da... Ček da završim. Milane, danas je... Ček da završim. Znači, umjesto da... Osnovna civilizacijska stvar je podeliti s nekim nešto... Mi da smo normalni ljudi držali bi sve u frižideru, ne iza kreveta, skupljaće se bubo švabe. Ne, ne kažem za tebe, ne pričam o tebi, pričam generalno. Znaš, nas pogađa sad to kao, ja branim kao, to sram te bilo, mamu si ti, kao rekao siđi, ja i Viktorija, saosećamo se sa tobom, a ovamo Viktorija krizira za pljugu ili ne znam šta, ko te jebe, idem pušim u ćošku i to. Znači, to je meni dvostruki moral, razumeš? Tu sad ću ja pred kamerama, jao, žao mi, Dino, jadan ti, ovo, ono, a ovamo, ti nisi jeo cijel dan, a ja se na krku, razumeš? To važi za mene, isti sam koji vi, razumeš? O tome ti kažem, zato mi je to malo bez veze. Ali meni nije mu neki, ja nisam imao, brate, šta da jedu, ja sam napravio čovjek koji je ušli pitanje. Ne, govorim samo što pričam, brate, ljudi pravi predrasude, neki ome što ljudi veze nema. Ne, ne, nismo mi za to rekli, kažem ovako. Ne, ali kažeš ti antipatičan, sam ti, brate, nisam ukrozno, on govori. Ja sam to i rekao, sine, jednostavno ti energija mi ne prija. Ali ne, oni mogu reći, ne znam, ne znam, nisam... Ali čekaj, nisi niti Đole te upoznao kada je plakao. Ma nemoj se. Nije tačno, izvini, mene je digao voditelj, imam pravo da kažem. Ti ni njega nisi upoznao. Nisi ti jedini, ima ovdje još ljudi s kojima nisam, na osnovu nekih sitnica koje... Znači, tebi se ne sviđa Isko. Miru si im dao. Ne, sad ću da ti obratim. Znači, više ljudi. Đole kada je plakao... Da čujemo Irmu, Đole! Ne mogu da se derim. Da čujemo Irmu. Kada je plakao, ja sam mu tu prišla i rekao sam mu nemoj da plačeš, nemoj da ti vide slabu tačku, sad idi tamo u program i roka jako. Poče pokreni u sprdačinu to sve isto što su ti rekli. Sam sebi isto to reći, da ojačaš. Gospoda su čuli tu njegovo jačanje. Nemam ja ništa, možda dečko dobar. Nisu vidjeli njegove suze, naravno. On je došao nakon razgovora sa mnom tamo. Kao druga osoba, drugi čovjek i nastavio da roka za stolom. Oni su to osudili. Sad ti meni reci, ti, znači sve to vidiš. Kako ti možeš da osudiš nečije suze, a nečiji postupak, stani da završim. A nisi upoznao ovog čovjeka. Znači ti si taj koji imaš predrasude o ljudima, Isko. Možda me vređaš? Tiše! Ljudi, tiše malo! Alo, on je to rekao zato što ga je car napao! A što je plakao zbog tisne? Pa zato što ga je zavolio, on je očekivao prvi put! Pa ne, sad ne! Oni su sad očekivali da će da vrištim kad mi neko vrije mamu! Ruže, znaš koliko je Miđa puta rekao mama siđi s neba? Znaš koliko je puta rekao? Milion! Jer bi njega ispolivo! Ne! On je vrivo njen ulazak! Ti si, brate, retardiran! Napao si čovjeka bez razine! Pa ja nisam, ali mene boli kurac, ja kažem šta mislim. Evo i tebi govorim šta mislim pa ti ne smeta. Ali te ne vređam, čekaj da završim. Tebe znači, ja ti prostio, tebe žulja ovo rana, ti dođeš ovdje nadrkan, jebeš svima od do i svi te odjednom napadnu, a ne znam da tebe to boli. To mu je fora. Ovdje ljudi... Pa svi te mrze, svi te mrze. Pa primjer, pa ne mogu ja sad izneti to. Pa ko me mrzi, ko me mrzi? Ako hoću da ti kažem, 250 dinara informacije, to je to. Pa ko me mrzi, brate? Ja znam. Pa evo ne, niko te ne mrzi. Te brzi. Ne, ja vas se ne sviđa, svi mogu reći ime i prezima, ali pare prvo. Nisi im lekao, nekak. Ne, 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 ne,
Srećko, šta? Bane, čova! Irma, čekaj. Irma, čekaj. Brat, ona ti je priča s Timom Kućom, pa šta ti je? Što je lako? Ona priča s Timom, ona priča sa njim, brate. Ljudi, digli smo te saci. Šta se par ljudi? Ali dobro, sa mnom priča je svako kome treba, šta? Pogoća da ovako se razdešine. Priča. Ja, s kime ne pričam, tom sam sigurno vjerojatno sasula se u padu. A Milane, i svi s ti mi dolaze da pričaju sa mnom, budi sigura. A ti, evo, tvoj primjer. Moj tvoj primjer, moja tvoja priča. Šampo, bez veze, glupost. Dobro, vaši je lego. Ti si, znači, ja ti govorim. Govorim ti, nemoj druže da zaboravi šampon. Evo ti šampon, a mi ga vrati. Čovjek je to isključio, otišao. Boli ga kura šta, ja nemam više šampona. Vratio se, daj je moj šampon. I šta sam ja tebe trebala napušiti zbog tog, jel? Zašto? Zbog šampona. Druže, šampona 30. A brate, ja neću moj da nestaneš zbog tvoje neodgovornosti. Pa dobila si šampon. Ali zato sam te, zato što sam te poslala. Ljudi, ovdje ima budala, sigurno. Pa ima, evo ti si najveća budaletina, jedna koja čovjek napada. Moraš da promijeniti. Kako ja da budem zvezda ako ste vi normalni. Ali to je istina. Zato što misliš da svoj... Znaš kime si ti dobar? Ko ti treba maksimalno. Ja sam i sejtan u ovoj kući, to je tačno. Aj ko mi je trebao zašto? Mnogi su ti trebali, međusob... Ajde, bolaš. Ante. Ti meni reci sad da nisi proračunato razmišljao kome ćeš, kako ćeš ovo ćeš ono ćeš. Ajde, seri, ba... Nemoj zajeba. Ma molim. Prva ja sam ti trebala, pa si mi rekao sam da ga ne reka, nisam to vrijedila. Koliko puta? Uzmeš ovu moju kafu? Ej, rekao mi naravno i ti moju, i ti moju. Evo Milane, slušaj ovo. Ja govorim nekom kako mi isko ide na živce zbog nekih stvari. Ja sam to njemu rekla, nije to rekao. Kaže meni, oni, nemoj ima grešiš, ma ne grešim nikad. Ja nikad ne grešim, u pretpostavki ljudi. Ma da, ej, kad sam čula da je za cigaru to rekao, ja sam Bane tu rekla, Bane, nije to lijepo. Čekajte, čujemo i... Kretin. Luksa, molim ti samo naočare da skini. Dobro reče, izvoli. Ajde čujemo Luksa, Miki. Miki, da čujemo Luksa.